ste ovih dana pokrenuli, moram da kažem, jednu pojačanu marketinšku aktivnost, kada je reč o sajmu peglane kobasice, mada on sam po sebi pobuđuje veliko interesovanje, ali evo da kažemo neke osnovne karakteristike ovog sajma, kako je on zamišljen, kako se to predviđeno da se ocenjuje, meri kvalitet onoga što se tamo nudi i tako dalje. Tako, znači, poslednji vikend u januaru, to je termin koji je minulih 5 godina ustanovljen, 28. i 29. januar ove godine, dvodnevni sajam Pirotske peglane kobasice. Krenuli smo s aktivnostima, to i jeste bio cilj. Probajmo da zanemarimo stalni dolazak i dnevni vikend dolazak i dolazak na manifestacijama posjetioci Susedne Republike Bugarske. Cilj nam je da što više iz Srbije, da što više ljudi posjetioci iz Srbije dođe na naš sajam i ljudi znaju da je to krajem januara. I oni koji učestvuju direktno ili indirektno na sajmu i oni koji posjećuju sajam, tako da krenuli smo sa tom nekom većom marketinškom aktivnošću kroz bilborde u Pirotu i Nišu, najava na nekim nacionalnim medijima, stalna promocija, gostovanje na bugarskim televizijama, gostovanje na nekim regionalnim televizijama, tako da to jeste naš deo, obavezni deo posla, ali trudimo se da se nekako o sajmu i o Pirotu i o Pirotskoj peglanoj kobasici čuje malo šire. Naravno će se to produžiti sigurno i na sajmovima turizma i u Sofiji i u Beogradu, jer gde god se pojavimo Beskačka valjaća ili mi peglane kobasice, malo te neko da nismo to što jesmo, odnosno grad Pirot. Svake godine se trudimo da nekako uvedemo neke nove aktivnosti, neke novine u sajmu, tako da ove godine imamo prvostepenu i drugostepenu komisiju, to je prvi vid na neki način kontrole kvalitete i bezbednosti proizvoda Pirotske peglane kobasice, tako da prvostepena komisija je još u decembru počela sa radom. Mi smo završili prijavu, 45 prijavljenih izlagača, svi oni prolaze prvostepenu komisiju. Ponedeljak i utorak mislim da će biti 16. i 17. januar termini kada ćemo završiti, kada će komisija završiti ocenjivanje, organoleptičko ocenjivanje svih uzoraka i lepljenje tih novih markica o kojima smo pričali sa QR kodom i sa tačnim brojem pojedinačnih proizvoda koji će se naći na sajmu, a drugostepena komisija će tokom sajma subote i nedelje kontrolisati da li svi izlagači imaju proizvode sa jasno označenim markicama. Nijedan proizvod koji nije označen markicom neće moći da se nađe na sajam, tako da je to neka novina i mislim da to i vizualno lepo izgleda i dosta znači za kvalitet manifestacije. Nakon toga, već krajem sledeće nedelje, svi uzorci idu na Institut za mikrobiologiju i ocena u 5 jedinica mikrobioloških na ispravnost proizvoda i mislim da ćemo do srede, već četvrtka, par dana pre manifestacije imati i kompletne rezultate i tačan broj učesnika, ali ja mislim da on neće biti ispod 40. Samo da pojasnimo, šta znači recimo QR kod? QR kod je jedna novina sad sa nekim novim pametnim telefonima, većina nas ima telefone, postoji aplikacija koja je besplatna, koja može da se skine na telefon i onda kada učitate svaku markicu, svakog proizvodjača, on izbaci neke osnovne podatke, ime i prezime proizvodjača, naziv sajma peglane koji je po redu, kontakt telefon, e-mail ili sajt ukoliko neko ima sa svojim proizvodima i sastav, ovogodišnji sastav mesa. Naravno da on može ići do 300 karaktera i da će se to kasnije dodavati još neke osnovne karakteristike, to je sve na strani izlagača, odnosno takmičara, da li će i kako oblikovati svoj tekst u svom QR kodu. Mi mislim da ne samo što izgleda lepo, nego da na neki način... Nego jako korisno je da se prodaje kasnije. Tako je. S druge strane, imat ćemo i na neki način uvid u to koliko se na sajmu nalazi, koja količina Pirotske peglane kobasice se nalazi na sajmu ili koja količina se proda, tako da to su neke prednosti QR koda i, kažem, onako izgleda malo kvalitetnije i bolje, jer manifestacija sama po sebi, najveća gradska manifestacija zaslužuje da ima ta neka obeleža i te neke novine. Ponavljam, i uzorci za Institut na mikrobiologiju će proći svi izlagači. Ne uzimamo nasumično od izlagača, već svi oni prolaze institut. I to traje, kažem, godinama i tu nemamo nikakvih problema. Promoter sajma je Zoran Kesić, stalni promoter. Stalni promoter sajma Zoran Kesić i svake godine mu se pridruži neko novo lice. Ove godine će njemu društvo praviti ekipa popularne emisije Državni posao. Tako da sada postoji neka najava da će možda snimati i uživo neku emisiju, ali bože moj, bit će naši gosti i već su spremili scenariju, tako da i u to ne sumnjam da će biti dobro. Mislim da su stvarno promoteri i uvek tražimo ličnosti i medijski javne ličnosti koji na neki način imaju svoj neki autorski deo emisiju gde mogu
i za nas uraditi neku širu promociju pirotske pelene kobasice i verujte da su efekti i jesu takvi kakvi jesu, da se sada mnogo više priča o pirotskoj pelenoj kobasici, da ljudi znaju šta je proizvod pirotske pelene kobasice, što možda nije bio slučaj pre 5-6 godina. Pored toga što će pirotska pelena kobasica biti izložena, da li će biti još drugih proizvoda poput kačkavalja, sireva, pića? Tako je, biće, znači, na sajmu unutar hale, ono što je naš deo odgovornosti, ovaj biće izlagači pirotske peglane kobasice, isključivo proizvoda pirotske peglane kobasice, bez nekih drugih proizvoda, sušenici, nekih svežih kobasice i ostalo. To ne kontrolišemo, to nemamo uvid i to ne želimo da radimo, jer ako je sajam pirotske peglane, onda je sajam pirotske peglane, nije sajam mesa. Da. To je bitno, bit će negde do 15 vinarija iz istočne i južne Srbije i bit će 4 do 5 mlekara, malo većih mlekara sa tim proizvodima, jer su to proizvodi koji na neki način pored pirotske peglane posetioci žele da vide, odnosno da konzumiraju ili da kupe na sajmu. I samo bih hteo da vas zamolim da na neki način skrenemo pažnju svim onima koji sajam koriste, zaista su velike gužve, mnogo toga se prodaje, pa ljudi onda koriste priliku da i izvan hale na ulicama prodaju svoje proizvode. Tako, ako smo već ušli u proces obeležavanja i nekoliko stepena kontrole, imamo neki načini dogovor, to će se definisati narednih dana i sa policijom i sa našim komunalnim inspekcijama i sa državnim inspekcijama, odnosno veterinarskom i sanitarnom inspekcijom, bit će dosta rigoroznih kontrola, nećemo dozvoliti nikakvo prodavanje bilo kakvih proizvoda. Sve je meni jasno, stvarno, ova gradska manifestacija, dosta toga, dosta sredstava uđe u grad, svi delovi male privrede na neki način žive od sajma pirotske peglane, treba da nastavimo da živimo i nakon toga, tako da ja razumem status naših ljudi, naših sugrađana, ako niste potrošili zimnicu za svoje potrebe, ne ide da sada na sajmu prodajete neke nekontrolisane proizvode poput zimnice, rakije ili neke vrste suhomesnatih proizvoda, tako da to nećemo tolerisati. Stvarno će biti dosta rigoroznih kontrola još od samog jutra, odnosno od petka naveče. Svi oni koji su se prijavili za izlaganje, mislim na suveniri ili proizvode domaće radinosti, će biti na terenima desno od hale, tako da za njih su obezbeđene tezge, završena prijava, ljudi će biti podeljene i opet tu damo prednost našim, odnosno Piroćancima. Pre svega idu naši, a verujte da je veliko interesovanje od Kikinde, Zrenjanina, centralne Srbije, zapadne Srbije, istočne i južne, svi žele da dobiju taj neki metar, dva kvadratnog da se nađe na sajmu, tako da prioriteti nam jesu naši ljudi i naši izlagači, odnosno proizvodjači tih suvenira i ostalih proizvoda, pa tek onda svi oni ostali.